Dobro vam jutro, još jednom poštovani gledalci, naravno pratite Dobro jutro Srbiju. Evo jako zanimljive i aktuelne teme. Naši gosti ovog jutra su profesor dr. Aleksandar Milošević, Milica Đurđević, Elektra Elit i profesor dr. Ale Kračić. Dobro jutro i dobro nam došli. Predsednik RAS Akademije. Predsednik RAS Akademije. Da, to ne zaboravim. Bili ste potpredsednik, pa ste... Ne, predsednik. Pa ste predsednik. Pričamo o rodnoj ravnopravnosti. Pa ja bih predložio da prvo čujemo profesore da nam oni razjasne šta je rodna, a šta polna identifikacija. Evo, profesor Milošević će... Pa, dobro, tu imamo nekoliko termina, znači rodna identifikacija ili rodni identitet, znači zavisi od naših moždanih funkcija više nego od telesnih, tako da to se više ne može ne zove ni poremećaj, nego stanje jedno svesti gdje se čovjek osjeća u drugom polu. Tako da je to, ili tako, rodni, tu sad postoji razlika između rodnog afiniteta i rodnog identiteta. Ako se čovjek osjeća u drugom polu, to je već svuda u svetu prihvaćeno, on ima prava da prilagodi, pošto mozak ne može da se prilagodi po dokazima psihijatrijskim tom telu, onda telo prilagođujemo hirurške ekipe mozgu. Kod rodnog afiniteta također to nije poremećaj, to je osobina. Kao što neko ima osobinu brown očiju, plavih očiju, tako čovjek ima taj polni afinitet kao svoju osobinu. Naravno da ima tu situacionih polnih afiniteta koji se dešavaju u zatvorima, u nekim, pogotovo kod muškaraca, dugim pauzama seksualnim gdje nas testosteron tera. I to su takozvani situacioni, tu nije problem polnog afiniteta, nego jednostavno situacija gdje čovjek mora da ispolji svoju seksualnu funkciju, jer je to naša najveća energija koja nas gura i u pravom putu i u nekom drugom putu. I rodna ravnopravnost, ovo što je sad moderno, to je ravnopravnost polova, mislim. To imamo i ministra. A što se tiče ove rodnih afiniteta ili identifikacije, koliko to imamo rodova u stvari? Pa dobro, sad je uveden i treći rod, onaj gde u svetu gde se ljudi mogu iskazati kao ni muško ni žensko, ali tako? Ono. Pa sad ne znam kako se to naziva. Pa dobro, imali smo do sada rodove on, ona i ono. Da, da. I to jeste sve proizvod nekog intelekta našeg. Međutim, mi moramo da znamo da i u životinskom svetu postoje te različitosti. Znači, nije to specifično samo za ljude, ali kod nas se mnogo pažnje pridaje tome, tako da jednostavno nauka zna da otprilike 10% populacije, znači ipak je to manjinska populacija, ima taj drugačiji način doživljavanja seksualnosti i to se smatra, nažalost još uvijek se vodi ona da je normalnost ono što većina radi. A to suštinski gledano ponekad i ne mora da bude baš normalno, da ne govorim, da ne povezujem to s politikom. Tako da normalnost je, jednostavno nauka rekla da je i to normalno. A to nešto nauka od skoro rekla ili to odavno? Ne, nauka odavno. Znači, vi prve promjene pola su bile od 60. godina. Kod nas, zahvaljujući radu Save, profesora akademika sa pokojnog Save Perovića, mi smo već pioniri bili napredni dosta u to vreme i 80. godina su rađeni prvi, tako da smo sad i čak i jako, zahvaljujući najviše Miroslavu Đorđeviću, profesoru, mi smo poznati, on je čak konsultant u američkoj bolnici, jednoj 3 mjeseca godišnje odlazi, koja se bavi time, jer se uveliko rade kod nas, stranci dolaze da se radi, to je atraktivna hirurgija i stvarno zahteva jednu veliku edukaciju, jedno veliko iskustvo i profesor Sava Perović je ostavio nekoliko ljudi koji su se opredelili za to, nije samo Miroslav koji je glavni. Mi imamo tim koji radi pri državnim institucijama gdje je i profesorka Svetlana Vujović koja je bila i predsjednik Evropskog udruženja za ginekologiju tu i za... Tako da se vrlo ozbiljno bavimo tim, imamo sastanke jedanput mesečno, imamo podršku Lončara za sve to, to je dobro, tako da se bavimo tim stvarima. A koji su u stvari kriterijumi da bi se promenio pol? Pa, promjena pola u svakom slučaju zahtjeva... Od državnom trošku, da se odmah razumije. Ozbiljan tim. Kod nas se radi 10 ljudi godišnje koji dobijaju dozvolu za to i nisu potpuno ekonomski podržani. Znači, ne znam koliko tačno, 1/3 ili 1/2 novca im se da za operaciju.
oni čekaju i moraju da prođu tim. Tim, pre svega, i ja kažem da su to najvažniji, to su psihijatri. Jer često ti ljudi žele da dođu što pre do svog hirurga, da promene pol i najviše vole hirurga. Ali hirurg tu mora da shvati da bude jedan izvođač radova. A psihijatar je taj koji može da pogreši. On ako pogrešno proceni i uradi hirurg, onda je teško vratiti se unazad. Da. Da li se desilo nekada da je neko želeo da promeni pol pa da je odustao od toga? Pa dobro, bilo je takvih slučajeva, retko. Ja mogu slobodno da kažem da mi nismo pravili mnogo grešaka u proceni za promenu pola, za razliku od Italije koja je imala dosta toga. Znači, tu je nekako bilo propusta. Međutim, gotovo niko nije krenuo u tu akciju da je želeo da prekine, ali je bilo kontraindikacija. Znači, kontraindikacija može da bude zdravstveno stanje, može da bude psihološko, psihičko stanje, znači psihijatrijski pacijenti koji imaju prava da budu i psihijatrijski pacijenti i transseksualci. Tako da, tu je teško proceniti, vrlo jedan veliki i zahtevan posao za psihijatra da proceni da li će promenom pola on popraviti svoje psihijatrijsko stanje ili ne. Tako da imamo čak nekoliko psihijatrijskih pacijenata koji su promenili pol. Da. Sa nama je Elektra, Elit, evo, hoćeš da nam ispričaš tvoju priču, stvari i tvoj put? Pa ja bi se prvo, dobro jutro prvo svima, ja bi se prvo nadovezala na gospodin doktor, je li tako? Znači, svaka reč što je rekao je definitivno zlatna reč. Postoji puno ljudi koji žele podhitno pod nož da idu bez psihologa i psihijatra. To su najbitnije stvari. Zato cenim ovdje kod nas u državi što je tako, u inostranstvu to uopšte ne mora da bude. Znači, ako imate dovoljno para u novčaniku, znači vi možete da nazovete doktora. Evo, naprimjer, moja drugarica je pre 5 dana to uradila, nazvala doktora. Otišla za Portugal, završila, znači, čitavu priču za 5 dana bez psihologa, bez psihijatra i ostalog. Samo što se osjećala kao žena. Trenutno nema nikakve kontraindikacije, ali može da se desi, može kad neko srlja, može da nastane veliki problem, kao što je gospodin rekao, posle završene neke priče nema povratka. Ali tome prethodi sigurno neka hormonska terapija. Hormonska, kod nas da. U Švajcarskoj isto da, ako želite da idete o trošku države, pošto država plaća 100% sve. Ovdje ne plaća 100%, mislim da je jedna polovina tako nešto. A ako želite da idete u inostranstvo, znači Tajland ili neke ove druge zemlje gdje imate hirurgije, znači bukvalno ne treba ništa, znači idete, košta malo više, ali završite priču kroz jedan dan. I naravno, hormonska terapija, pored psihologa i psihijatra, je prioritet. Mi smo skoro pre nekoliko mjeseci imali na diskusiju jednu upravo zbog toga što je Evropska unija tražila i bila diskusija da li mora pacijent, stranac koji se operiše kod nas, da prođe naš tim. Ne. Sad po zakonu, ako dobije sertifikat da može da promeni pol, mi možemo da ga operišemo ovdje, što mislim da je pogrešno. Mi smo se donekle, ali to je odluka Evropske unije. Evo, uključit ćemo i Milicu. Milica je Milica Đurđević, naravno. Milica, da nam nešto kaže vezano baš za ovaj... Kakav je vaš stav? O promeni pola ili o zakonu? Pa i u jednom i u drugom. Ja mogu da govorim isključivo o zakonu i isključivo o političkim aspektima. Nisam stručna da bi govorila o takvim ni psihofizičkim situacijama, niti o samoj operaciji promene pola. To su neke zaista individualne odluke i ne bih ulazila u to. Ono protiv čega se ja borim, odnosno zašto se borim, je očuvanje tradicionalnih vrednosti porodične Srbije, ambijenta u kome postoji majka i otac i u kome se ne vrše eksperimenti nad našim jezikom, nad našom svešću, nad našim identitetom. U tom pravcu mogu da govorim o novousvojenom zakonu i o izmenama zakona u Narodnoj skupštini, s obzirom na to da ja mislim da je apsolutno uvreda za svaku ženu koja je samouverena, koja ima svoj integritet, koja je ostvarena na bilo koji način u društvu, da je neko naziva osnivačicom, vozačicom, piškinjom ili na neki drugi način da je kvalifikuje, misleći da će time više da izrazi njen status kao žene u društvu. Ja unapred želim da upozorim sve medije, odnosno sve zaposlene u medijima, da će me uvrediti ukoliko mi budu rekli da sam osnivačica Srpske stranke Zavetnici ili politikološkinja. Niti sam manje žena zbog toga što sam osnivač, niti sam manje ostvarena kao žena u društvu ako sam politikološkinja. Ako sam politikolog. Dakle,
Nemojte da odlazimo u pravljenje ideologije. Ja ću prva da podržim pravo svakog čoveka da se odredi na način na koji želi. Ali dozvolite, nemojmo od toga praviti ideologiju koja zaista zadire i u naš jezik, kao što sam rekla, i u naše vrednosti i ono što je porodica. Da li ćemo doći u situaciju da je više neprikladno? Ja kada sam govorila o tome pre nekoliko godina, ljudi su mislili da banalizujem i da jednostavno preuveličavam neke stvari. Kada sam upozorila na to da će se desiti situacija da više neće postojati majka i otac i da će biti uvreda reći nekom da je majka i reći nekom da je otac ili reći nekom da je sin ili da je ćerka, nego će postojati dete jedan i dete dva i roditelj jedan, roditelj dva. Ježim se od toga, od te strave i od tog užasa. U koren su nam zasekli. Zašto, zbog čega, kome šta smeta? Da li ja više ne smijem da kažem ona Aleksandra? Da je ne uvredim. Jer ona ima pravo da možda bude on. Pa ako si on, onda ću reći on. Šta je srednji pojam? A može da vas polove, tuži onda, o diskriminaciji? Pa neka me tuže. Svaku ću kaznu platiti, ali neću da padnem po taj uticaj. I moram da pozovem i predsjednika Republike da ovaj zakon ne potpiše. Ovo je kapitulacija države pred Gordanom Čomić. Ovo je kapitulacija Srbije pred nevladinim sektorom koji samo želi da napravi nakaradni sistem. Ovo nije pravna regulativa koja ima za cilj da bilo čiji status poboljša. I ja moram da kažem, bude li ovaj zakon usvojen? Odnosno, on je već usvojen u Narodnoj skupštini. Bude li predsjednik Republike stavio potpis, bude li on postao deo naše pravne regulative, borit ću se do zadnje kapi svoje krvi da svaki put kada budem imala priliku u Narodnoj skupštini i kada naša stranka bude imala dovoljno poslanika, da se ovo stavi ad acta i da se ovaj zakon poništi. Ovo je udar na našu svest i na našu savest. Nikada neću dopustiti da me neko naziva ženom koja vozi vozačica. Ljudi, oni se sprdaju sa ženskim rodom. Ako se bore za ženska prava, neka se bore za njihov ekonomski status, neka se bore za žene koje hoće da se ostvare kao majke pa zbog toga nisu podobne za poslodavca, koje dobijaju otkaze zbog toga, neka se bore za žene koje imaju više dece, neka se bore za žene koje čekaju da država dodeli besplatne udžbenike, neka se bore za žene koje uslovljavaju na različite načine da bi dobile radno mesto širom Srbije, a ne da Gordana Čomić leči svoje frustracije i da to bože ona izlazi u susret Evropskoj uniji. I samo time da završim. Ako mi, kao društvo, želimo da težimo nekim evropskim standardima, ali ajde da vidimo kojim mi to standardima težimo. A ne moramo zbog Evrope... A da opet sačuvamo neke svoje nacionalne interese. Naravno, ali čekajte, Francuzi su odbacili ovakav projekat, jer ne žele da im neko se ruga jezikom. Jedino što su napravili, ukinuli su razliku između madame i mademoiselle. I to može da se, o tome može da se diskutuje da je to u redu. Ali sve ovo ostalo su odbacili. O tome govorio Arnaud Guyon. Kao jedan od zaista savjesnih ljudi, kao jedan modern čovek, ali koji zna gde je granica savremenog sveta. Znači, gde je granica naše prirode? Ovo je antiprirodno, ovo je antiustavno. Ne postoji rod, postoje polovi. Ako neko menja pol, on je samim tim postao pripadnik drugog pola. Znači, ne govorimo o tome. Nemojte da izmišljamo 72 roda. Znate da je postoje 72 roda? Vi ste, malo pre čini mi se, doktore, ili vi ste rekli da postoje 3 roda. Ne, prema njihovoj ideologiji postoje 73. Znači, mi treba sada da, sutra će moja baba da plaća prekršajnu kaznu zato što je rekla ćerko ili nekome sine. To su zaista skandalozne stvari i borit ću se protiv toga i smatram da je to imperativ. Ovo nije politički iskaz. Ovo je jednostavno apel našim savestima. Svim pripadnicima bilo koje političke stranke oko ovoga moramo da se ujedinimo. Ko se ovo ogluši, ta je udario i na Boga, i na prirodu, i na porodicu, i na ovaj narod. Da. Dobro, evo, vi ste čuli u ovom prvom delu emisije, sve aspekti su sagledani kod sva tri sagovornika, i sa medicinskog, i sa pravnog dela, i sa ličnog aspekta, i moramo da zaključimo da ipak naš zdravstveni sistem do pre neku godinu ovaj problem rešio, ne može da se kaže perfektno, ali zaista veoma solidno. Dakle, postojale su odgovarajuće lekarske komisije koje su donosile odluku o hiruškim intervencijama nad pacijentima koji žele da promene pol. U tom konzilimu nisu bili samo hiruzi, urolozi kao profesor Milošević, nego i specijalisti drugih grana i tu nije bilo nekakvih grešaka koje mogu danas da se potkradu ako ljudi pristupaju ovim tretmanima kao što smo čuli u Portugalu za vikend hirurgiju. Dakle, sa tog aspekta naš zdravstveni sistem je bio bolji i novi propis koji je donesen ne valja. Dakle, on vam prenebregava činjenicu da je ljudski organizam jedan kompleksni sistem koji treba da se sagleda sa više aspekata. Nije stvar u tome samo promeniti jedan polni organ u drugi. Dakle, to je prvi deo ove emisije gde ste čuli da je nekadašnji naš
zakonodavac to uredio na mnogo bolji način nego kao što se sad predlažu te vikend hirurgije i slične budalaštine koje su sa aspekta zdravstvenog menadžmenta apsolutno neprihvatljive. Dakle, opet pričamo o tome da nešto treba vratiti na staro. Što se tiče ovog zakonskog dela, ako je već to sve tako bilo regulisano sa zdravstvenog aspekta, a tu je ovim pacijentima najvažnije da oni izvrše hirušku promenu pola. Pa ako je kroz komisijski rad to prihvaćeno, izvršeno i pacijent se osjeća bolje posle toga, živi normalnije sa svog aspekta, zašto onda vi menjate zakon? Koji onda to zakon treba da se promeni? Da vidimo. Ako je on obuhvaćen i sa, što se kaže, duševne i sa fizičke strane i data maksimalna usluga tom pacijentu kroz naš zdravstveni sistem. Ima zašto vi onda menjate zakone? Koja je svrha onda promene tog zakona? Dakle, vi znate da sam ja kao predsednik RAS Akademije podržao onaj dopis Svetog arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve koji je potpisao vladika Irina Ibulović, koji je, što se tiče tih zakonskih odredbi, apsolutno sagledao sve moguće probleme na koje, to vidite i danas nailazimo, čim je to nešto izglasano skupštinski, da tako kažem, i pridružujem se ovom apelu da bi predsednik Republike trebao ipak da održi svoje obećanje da neće jedan zakon koji je protivustavan za našu državu pustiti, ali ne na taj način da on kao do sad ispriča samo ja to neću, nego da ovako objasni šta je sve ova država dala kao prednost tim ljudima. Dakle, evo ovo sad što ste čuli u ovoj emisiji, vi treba da vrtite non stop. Imate i svedoka koji vam svedoči kako su naše lekarske komisije ozbiljno pristupale tom problemu i rešavale i zdravstveni i psihički problem tih ljudi na pravilan način. I koji se onda uključuju u zajednicu onako kako su oni hteli. Znači, nikakve vikend hirurgije, nikakvi zakoni koji upodobljavaju, u stvari se upodobljavaju tim zapadnim sferama koje vrše taj pritisak. Tu nema, vidite, mnoge te zakonske odredbe su čak i loši prevodi sa engleskog jezika. Dakle, ne potiče ideja odavde uopšte. To je taj problem koji ovde, tako je, to je taj problem koji treba ovde da se apostrofira. Dakle, ja sam vidio kroz zakone u zdravstvu i ovaj novi epidemiološki, sve to su loši prevodi sa engleskog jezika. Čak ta lica koja su prevodila u nemanjeno i ne zna dobro jezik. Tako da je reč o tome da mi treba ovde da se okrenemo onim vrednostima koje smo mi imali, kao što su te lekarske komisije za promenu pola i zadovoljni pacijenti posle tih intervencija. Ne vidim tu nikakav razlog ovakog na vrat, na nos menjanja zakona, ustava, svega, da bi se to upodobilo jednoj zajednici. Da bi jedna zajednica koja je manjinska promenila na taj način zakonski, ona treba jako mnogo nešto da doprinese svom narodu. Naprimjer, ako je gej lobby najjači, oni moraju da doprinesu da Kosovo bude više od autonomije, manje od nezavisnosti. Evo jedan zadatak da im date. Uradite to, gospodo, pa možete dobiti što hoćete. Oni treba doprinesu da se 105 milijardi evra ratne odštete naplati od NATO saveza. Ajde, napravite taj doprinos jedan za svoj narod, pa onda da vidimo da vam se neki zakon upodobi vama kao manjinskog. Znači, ja ne vidim šta je ta zajednica nešto suštinski, ono što se mi borimo ovako za svoj narod, za duhovno i biološko očuvanje svog naroda uradilo, pa da dobije takvu nagradu da upodobljava zakonske odredbe prema sebi. Ja sam vam dao samo dve stvari koje bi mogli da urade ako žele već. Vidite da je ovaj gospodin Azdejković posle dolaska iz Egipta hvalio kako samo u Srbici može da uradi to što je on osmislio dok u nekim drugim zemljama, to je nemoguće kada je u pitanju gej zajednica. Znači, on je na taj način dokazao širokoj javnosti da je ovde bolja atmosfera za njih. Ajde, naplatite 105 milijardi, onda ratne odštete od NATO saveza. Samim tim što regulišite kroz svoj gej lobby da Kosovo dobije manje od autonomije, manje od nezavisnosti, više od autonomije. Uradite ključne stvari za ovu državu, pa da vidimo da vam pustimo neki zakon. Znači, eto, to su neke odredbe kojih se ja držim. A to je nemoguće, doktore, zato što su oni svi na kazanima kod zapadnih fondova koji su za nezavisno Kosovo. Dobro. Ali ne treba mi da optužimo cijelu tu LGBT zajednicu. Znači, ti ljudi, mnogi u Srbiji žive normalno svojim životom. Uopšte se ne bave tim temama. Te teme kandiduju zaista određene grupe koje su čak i heteroseksualne orijentacije, ali su za to plaćeni. Nije Gordana Čomić promenila pol, nego ona ima za namjeru da sebe afirmiše kao predstavnika i zastupnika bez ikakve potrebe. Znači, ako smo mi imali zakonsku regulativu koja je korektna, koja uvažava različitosti, izvinite, zašto imate potrebu da ograničite moju slobodu da biste nekome davali na slobodi? Znači, naša sloboda je ograničena ukoliko mi ćemo snositi prekršajnu odgovornost, odnosno prekršajno odgovarati, ako ne izreknemo te termine. Naprimjer, sad kad vi najavite vremensku prognozu, vi ako ne kažete meteorološkinja, vi možete platiti kaznu. Izvinite, znači, to je ograničavanje naše slobode. Naravno.
Ali prvo je problematično to što kada je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društvene raspisalo konkurs za formiranje radnih grupa koje bi se bavile predlogom nacrta tih zakona, da to mogu samo da budu pripadnici nevladnih organizacija praktično koje su dokazane kao borci za rodnu ravnopravnost i protiv diskriminacije. Prvo je to na neki način diskriminacija. Pa to je državnih propisa tim van nevladinim organizacijama. To odatle sve i potiče. To sam rekao, su zakonski predlozi loši prevodi s engleskog jezika. Ovde je reč o tome da su se mnoge nemoguće stvari već desile. Zašto je nemoguće da gej lobby naplati 100 milijardi ratne štete od NATO saveza? Ako ja. Evo ovo danas o čemu mi pričamo pre 5 godina, evo Guta bi kao ugledan Beograđanin rekao, to je nemoguće da takav zakon. Zakon prošao. Ajmo da predlažemo onda te nemoguće stvari. Vidite da oni pre dođu na dnevni red nego ove moguće. Ja ovde samo hoću da istaknem da bi jedna zajednica dobila u Republici Srbiji takva prava kao što je sad dobila, ona mora jako mnogo da doprinese duhovnom biološkom očuvanju svog naroda. To je normalno što vam ja pričam. Nijedna od ovih ključnih stavki koje sam ja sad pomenuo što je za naš narod i državu bitno, oni nisu radili. Zašto onda da im se daju takve usluge? A prvo što je problematično to što rodna ravnopravnost uopšte nije ustavna kategorija i na kraju krajeva Visoki savet sudstva se već oglasio da su zakoni nisu u skladu sa Ustavom i da predlažu da se taj zakon povuče. Pa zato što sam rod kao termin ne postoji u našem Ustavu. I mislim da je to otvaranje jedne Pandorine kutije i da će ovaj zakon zaista ostaviti prostor da svako može da ga tumači na svoj način. Mi smo svojevremeno ukinuli klevetu, s obzirom na to da kod nas u srpskom narodu često u tim nekim komunikacijama postoji mogućnost da neko kaže aha, ovo je kleveta, sad ću da te tužim. Ali ovo ostavlja prostora da svako tumači na svoj način, da je beskonačan niz različitih rodova i da ćemo mi, verovatno, svi zajedno ponovo morati da idemo u školu da bismo razaznali šta su to neki novi rodovi, nove rečenične jezičke konstrukcije, da bacimo naš pravopis, da se odreknemo i Vuka Karadžića, da se odreknemo i Svetog Save, da sve to negde izbrišemo i da kažemo novi reformista srpskog jezika je Gordana Čomić i ona treba da napiše novi pravopis, novi rečnik, da mi znamo prosto kako da se ponašamo, ali tako? Jer ja se samo pitam koliko će novih reči biti izmišljeno. Mi smo se rugali Hrvatima pre 10 godina, sećate se kad su izmišljali novi jezik. To je zaista taj novogovor, to je kao iz Orvelove knjige prepisana stvar. Dakle, smijali smo se njima, rugali smo se njima, a sada dolazimo u tu situaciju da ćemo mi izmišljati nekakav novo govor. Ja zaista moram da kažem, da pokušam da tu negde projektujem i predvidim šta će se desiti. Uverena sam da ovakav novo govor i novo jezik neće prosto zaživeti u narodu. Jer jezik je jedna stvar koja mora se desiti prirodno. Srpska akademija nauka je pre nekoliko godina dala svoje mišljenje o tome i rekla da ove kovanice prosto nisu u skladu sa našim jezikom. I samo da postavim jedno drugo pitanje. U engleskom jeziku za retko koju imenicu postoje muški i ženski rod, ili tako? Da li to znači da oni ne poštuju različitost polova? Dakle, mi smo imali na snazi zakon o polnoj ravnopravnosti. Znači, nije sasvim u redu. Nije postojala bilo kakva potreba da se ovako nešto otvara. Najpre moram da kažem i da mislim da ovi zakoni dodatno produbljuju jaz i da se niko neće osjećati bolje i lagodnije u društvu, nego će čak doživjeti teret da ako je različit i ako je pripadnik neke takve zajednice, osjeća se ugroženo u društvu i da bude prosto pred većinskim stanovništvom odgovoran i kriv, iako nije, iako su ovo zaista samo određene lobby grupe. Jer znate šta? Smešno je pravdati ovo. Pa morali smo zbog Evrope. Pa ljudi, ajmo zbog Evrope malo da se borimo protiv korupcije i kriminala. Ajmo neke druge stvari da sredimo. Evo, ajmo upravo, da uvedemo standarde zaštite životne sredine. Pa, a ne zbog Evrope, samo ovo. Pazite, ljudi su, dobili su sve u Republici Srbiji. Predsednica vlade iz gej populacije, gomila ministra, mnogo veći procenat je u vladi Srbije nego što je na terenu. Znači, na terenu je 5 do 10%, možda i manje. Vama je 30% ljudi iz gej populacije. Da vidimo šta ste vi uradili za svoj narod i svoju državu. Gde vam je 105 milijardi ratne odštete od NATO?
Kako je moguće da to niko ne traži? Evo, dobili ste jedan zadatak od mene danas. Ajde, regulišite to. Ima puno gej ljudi u NATO savezu, nemojte se zavaravamo. Ajde, vidimo ako se te lobby grupe nekako međusobno sustiču po nekim pitanjima. Možeš to baš biti uspešna. Da vidimo da... Pa to je do sad trebalo se uradi. Jer ovo traje od 2017. godine. To je već 4 godine. Ako nije za 4 godine, ja ozbiljno sumljam da su samo iskoristili trenutke slabosti naše države da primene ono što je njima bitno, a da za uzvrat svom narodu ne daju ništa. To tako ne sme da se radi. Onda mora da se odjednom jedna kritična masa ljudi skupi koji će ovo da pojasni kao ja, da svaki narod ima pravo da trguje sa svojim dobrima. U ovom slučaju mi imamo nekoliko ključnih pitanja kao što je pitanje Kosova i Metohije koje bi možda moglo, zahvaljujući tom gej lobiju u Evropi, da se upodobi onako kako nama odgovara. Ništa nije urađeno. Da vidimo je li ovo taj ključni moment. Ali da ne bude ovo ključni moment za izmene zakona, a da mi opet ne dobijemo ništa ono što je bitno za naše biološko i duhovno očuvanje. Doktore Milošević, da li vam se čini da ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti na neki način uvodi zakon o istopolnim zajednicama na mala vrata? Pa, meni samo moram da se malo vratim na ovo što je meni stvarno subjektivno i smeta kad se neko kaže meteorologiskinja ili doktorica. Meteorološkinja, da. To mi smeta, bode mi uši, jer tu se upravo narušava rodna ravnopravnost. Znači, vi niste doktor, nego ste doktorica, a on je doktor. Mislim, to pravi se razlika. I možda neko kaže čak i bolji je doktor od doktorice. Pa znam, ali to je smešno. Mislim, to je kovanica koja stvarno je po meni nekako subjektivno smešna. Tako da, rodnu ravnopravnost treba na neki potpuno drugi način. Ono što jeste, što mene brine, a to jeste negativni uticaj, a Srbi umeju da izvlače sve što ono što je negativno od sveta, a ne ono što je dobro. To što nekad za promenu pola je komisija radila, psihijatri su radili 2 godine. Sad je tad period skraćen na 6 meseci. A sad nam nameću to da ljudi sa odlukom, koju mi ne znamo kakva je u svetu, koju komisiju je prošao, kod nas postoje malo ljudi u komisiji, ima nas psihijatra, 5 psihijatra koji se bave time, ozbiljno, dođe sa gotovim nalazom, a mi treba kao onaj izvođači da uradimo operaciju i da promenimo pol. Da natlije, da. I to je došla preporuka iz ministarstva praktično koja se bavi time. Znači mi sa jednim nalazom, mišljenjem stranih doktora treba da prihvatimo i da uradimo taj jedan veliki deo. Evo da pitamo Elektru, kakvo je vaše mišljenje o istopolnim brakovima? Definitivno za, ja sam za to, jer razlike ne treba da postoje. Baš sam juče isto u Jutarnjem rekla, bavimo se trenutno u državi pitanjima, metaforično nešto ću da kažem, o Severnom polu, o medvedićima, belim kako su, kako će da prežive, a ne pričamo, znači, o tim ljudima, o našim realnim i pravim problemima. To su ljudi koji treba da žive da dišu punim plućima, da ne trebaju da se seckaju, da ne trebaju da se plaše nikoga. Jednostavno znači da imaju mnogo više slobode. A verujte mi, dobivam toliko poruka, znači postoje ljudi koji ne mogu da izlaze iz kuća, koji se plaše rođene familije, zaključavaju se u prostorije da mama ili tata neko nešto ne bi primetio, kamufliraju se. Gde se to dešava, izvinite, nisam... Kod nas se dešava? Ja pričam sad o Beogradu. Znači u Srbiji. Pošto sam ja ovde rođen, pa nije mi poznato, recimo, takva situacija. Kakva situacija? Da su progonjeni, recimo... Jako puno ljudi je maltretirano, znači i na ulicama i u diskotekama. Pretpostavljam da se ne krećete, pošto ste drugo godište. Pa da vam kažem, bilo je i tad u moje vreme, kada sam bio godište koje je posećivalo diskoteke, pa nisam bio svedok takvih, recimo. Pa toga je bilo mnogo sve manje i manje, a sad je toga sve više i više i upravo zbog toga treba da se reši, znači, i to pitanje. U novom zakonu ne smete da kažete koliko Guta ima godina, inače, mislim, to morate. Ali ja nisam rekao koliko ima godina. Ne, nego prosto da se ne odobira. Ali je bilo u pežurativnom smislu, tako da mogo bi da vas i tužim. Slobodno. Često je pogrešno mišljenje o ljudima koji imaju drugačiji polni afinitet i identitet zbog toga što se ekstremni deo tih ljudi najviše i u javnosti prikazuje. Međutim, je jako mnogo finih, moralnih ljudi koji su promenili pol, koji žive svoj miran život. Prema tome, ja sam uvek govorio, bolje je ako imate 2 normalna čoveka istog pola koji gaje dete, nego da ih gaje 2 ludaka raznog pola ili 2 kriminalca. Da, evo Elektra je... Prema tome, pitanje je kako to deluje. Ili da su usvojeni. Jeste, evo Elektra, vi ste živjeli život porodični i dobili ste decu u...
znači kao muškarac, da. To je početak bio. Da li se nešto promenilo u odgoju deci? Da li vaša deca vas drugačije gledaju od ne, kada ste ne, ne, pa žest? Upravo je to kako vi servirate od početka čitavu priču familiji. Moje deca su rođena u Švajcarskoj. Prvo i osnovno bilo, pre osnovne škole što su krenuli u Švajcarsku, malo smo pričali o azbuci i ćirilici, znači to je bila prva i osnovna stvar. To su te naše vrednosti koje ja sam želela da prenesem deci to. Inače to tam bukvalno više niko ne radi, iako ima ta srpska škola. I meni je veliki, mogu da kažem najsrećnija sam kad vidim da deca me i moja bivša supruga, pa počevši i bivši tast, i ostala familija, znači, podržava ome što radim. Jer ja ne radim ništa loše, ja se ne borim za ništa loše, ja jednostavno samo želim da svi ljudi budu srećni. Ti da budeš srećna, ja da budem srećna i svi ostali. Znači, radi se samo... Ne želim te razlike. Znači, loše mi bude kad čujem samo te razlike. Uvek su neke razlike, a svi smo i u stvari isti, to smo mogli sad da vidimo u situaciji. Pasti, ono što smeta i bode oči, zato što se na političkom nivou rešava taj problem, a mi stvarno imamo jedan od najboljih timova za upravo te probleme identiteta i afiniteta i niko od nas ne konsultuje. Svetlana Vujović je vodeći stručnjak u svetu, Miroslav Đorđević, rekao sam, operiše po Americi, radi svuda. Taj tim postoji pri, ali naše odluke, pitanje je koliko dolaze do političke javnosti. A sa druge strane, recimo, jedno hipotetičko pitanje, jedna hipotetička situacija. A na nivou ove rodne ravnopravnosti, ako se neko osjeća, a biološki muškarac osjeća se kao žena i recimo želi da igra za neki, recimo, rukometni tim, ženski rukometni tim, ili se napravi tim, rukometni tim od takvih osoba? Dobro, mi u komisiji imamo i sudskog predstavnika, znači te osobe koje, tu sad ja ne znam tačno svetska pravila, pošto hormoni, ne hormoni, geni određuju pol. Znači vi promenom fizičkog izgleda, je li tako, promenom prilagođavanja tela mozgu, jer mozak ne možemo da promenimo, to je psihijatrija odavno zaključila, da mozak tih ljudi koji imaju drugačije afinitete ne mogu da se promeni. Tako da je telo onda prilagođeno tome. Mislim da svetska organizacija sportska ne dozvoljava da, mada pitanje koliko se radi genetske analize. Vi ste imali slučajeve da se sumnjalo i na Vratilova i tako dalje. Tako da ja tu ne bi mogao da odgovorim tačno i precizno. Ne znam tačno kako je situacija. Genetske analize, koliko ja znam, se ne rade. Genetske, tu bi jedino moglo, znači XYXX analizom da se dokaže kojeg pola. Ali ako on sudski promeni pol, znači dobije dozvolu od komisije i sudski promeni dokumenta, on postaje drugi pol, on može da se angažuje. Da, ako ne promeni pol, nego se osjeća samo kao žena. Pa dobro, ali ako dobije komisijski odluku da jeste drugog pola, neće svi da se, znači svi transseksualci ne žele da promene svoje polne organe. Da. Oni ostanu u nekom svom, hoće da skinu, najčešće hoće da skinu ono što ih prikazuje kao osobu drugog pola, znači da skinu dojke, da, kao višak, da. Da, Milice, evo, kako je vaše mišljenje o tome i kako možemo da prokomentarišemo to da je bolje, recimo, da imamo roditelje broj 1 i roditelje broj 2 za dete, nego, da kažem, normalno muškarce i žene? Moram samo da napravim kratku digresiju. Naravno, izvolite. Pominjali ste sportska takmičenja. Mi smo imali slučaj u Sjedinjenim Američkim Državama da se bivši muškarac prijavio na takmičenje u ženskoj kategoriji i da je pomlatio one žene tamo, jer je naravno prirodno superiorniji, a učestvovao je ravnopravno sa njim. Postavlja se pitanje, evo recimo, banalna jedna stvar, ali ajde vidimo kako ćemo to da primenjujemo. Ženski toalet. Neki muškarac, recimo, želi da iskoristi ovu stvar i da uđe u ženski toalet i da kaže, ja se osjećam kao žena. Kako će ženama da bude u takvoj situaciji? Dakle, to su neke svakodnevne situacije koje nam pokazuju koliko je sve ovo besmisleno. Mislim da je Srbija apsolutno otvoreno i demokratsko društvo. Mislim da je Srbija zaštitila prava i čija je trebalo i čija nije. Ovde su mnogi dolazili koji su nama svašta govorili, ovde obitavaju, žive i posjeduju državljanstvo
potpuno neodgovarajući, niti su procesuirani dan danas, koji deluju protiv ove zemlje po pitanju mnogo krupnijih stvari, naših teritorijalnih integriteta, našeg bezbednostnog suvereniteta i niza drugih stvari. Smatram da je potenciranje ove teme, kao što sam rekla, otvoreno, ne zato što imaju nameru da njihovi kreatori uvaže nečija prava i da poboljšaju bilo čiji položaj u društvu, već radi stvaranja te gender ideologije. Šta je gender ideologija? To je ono da kada se rodi dete, majka njemu ne može da kaže ti si dečak ili devojčica, nego ono samo treba da otkriva šta je. I preporučuje se da roditelj ne sugeriše detetu da li je dečak ili devojčica, nego da to ostavi kao neko pitanje, pa ako recimo voli da igra fudbal, što smo realno 50% devojčica smo volele da igramo. Mi imamo jako jake sada ženske reprezentacije u fudbalu. Imamo ženske reprezentacije u fudbalu, dakle zamislite dokle to ide, ali tu se preporuče kao ako devojčica želi da igra fudbal, to već sugeriše da je možda ima afinitet da bude drugog roda. Molim vas, ne mogu takvi sadržaji biti namenjeni deci. Znači, namenjeni licima koje nisu još razvila, ja nisam psiholog, ali toliko se razumem. To je prosto moj prirodni instinkt. I moj prirodni instinkt je zaštita prava te dece. Dakle, nemojmo da radimo, da pretvaramo našu decu za zamorčiće. Šta će u udžbeniku za 8. razred lekcija o rodnom identitetu? Ukoliko neko sebe osjeća na drugi način, on će to prepoznati. Ali nemoj da pravimo od toga čitavu teoriju, ideologiju, čitave nove vrednosti, jednostavno agendu kojom ćemo mi svi da se klanjamo kao zlatnom teletu. To je, po mom mišljenju, bolesno raditi. Što se tiče zakona o istopolnim partnerstvima, koliko govorimo o pravima ljudima koji žive u takvim zajednicama, ja sam prvo rekla, kao neko ko potiče iz patrijarhalne sredine, kao neko ko zna šta je porodica, prva sam rekla, podržat ću da rešite vaša prava koja se tiču ekonomskog i socijalnog imovinskog aspekta. Ali molim vas, brak je brak i tu je kraj priče. I ja ne znam zaista da li ću biti gruba ako vas pitam, da li ću ja sutra krivično odgovarati ukoliko vama kažem da ste vi otac toj deci. Mislim, shvatate dokle to ide. A vi to jeste biološki. To uopšte nije stvar koja vas treba da vređa. Vi možete sutra da se presvučete, da se vratite, da menjate pole, to je vaša stvar. Ali ne mogu ja da snosim posledice ako konstatujem činjenicu. Nikada činjenica ne može da bude uvreda. I nikada činjenica ne može biti govor mržnje. Ako ja kažem, vi ste otac toj deci, ja nikog nisam uvredila i ne treba zbog toga da odgovaram krivično. A to se uvodi ovim zakonima. A upravo je taj zakon o zabrani diskriminacije koji prilično na nakaradan način definiše te stvari, navođenje na diskriminaciju. To je nešto što je novo. S druge strane, ti koji su optuženi za diskriminaciju, oni treba da dokazuju svoju nevinost. Ne onaj koji ih je tužio njihovu krivicu, nego ovaj svoju nevinost. A što je još najgore, ako se to desi između dve osobe, jedna iz Vranja, iz druge iz Subotice, pa ova iz Vranja mora da ide u Suboticu na ročišta, jer se ide u nadležnost suda, je tamo gde je tužitelj, pa koliko puta će ta iz Vranja da ode, recimo? I na jednom, ako se ne pojavi na ročištu, naravno da će biti... Vodite računa kad odete u Vranje da ne dajete nikakve rodno određene konstrukcije jezičke. Ovo je ilustrativan primjer koliko je ovo sve besmisleno. Ja zaista želim da pitam svaku ženu u Srbiji. Da li hoćeš da budeš roditelj jedan ili hoćeš da budeš majka? Hoću da pitam to i svakog oca. Znači, uverena sam da će 99,9% njih odgovoriti da žele da budu otac i majka. A šta će oni da rade u svojim privatnim stvarima? To je nešto u što ja apsolutno ne želim da ulazim. To je nepristojno da se nečija intima inkorporira u zakon. To je nečija intima i nečija privatna stvar. I to nije predmet zakonske regulative. Nego, kao što sam rekla, i stojim pri tome, ideologija protiv koje ću se ja boriti, što ne znači da bilo koga diskriminišem, već naprotiv, da želim da sprečim diskriminaciju. A čiju diskriminaciju? Nas, građana Srbije, koji jesmo većina. I nismo mi u pravu zbog toga što smo većina, nego zato što smo na agendi koja je prirodna i zato što smo na agendi koja štiti slobode i ravnopravnost. Ne samo to, nego u ovom slučaju ovakvih propisa koji se sada nameću, i ova populacija nije zaštićena kao ranije, jer sada smo imali upravo raspravu o tome kako su naše lekarske komisije pedantno sagledavale svaki slučaj, a sad sa nekim rešenjem na stranom jeziku iz Evrope dolazi ovde na zanatski deo promene pola. Dakle, ne samo da smo mi drugi većina diskriminisani, nego su i oni kroz ove propise koji se nameću
diskriminisani, u stvari dovedeno u pitanje njihovo zdravstveno stanje. To je ono što treba da se ovde kaže, da ja iskreno ne verujem da je dobar deo te populacije za ove propise. Verujte mi, to je nametnuto. Jer evo, čuli smo sada jedan... To je samo za strane državljane bilo. Dobro, ne smije ni za koga ako je deo te populacije, jer ja shvatam gej populaciju kao neku internacionalu, da sad su oni međusobno bliži nego po nacionalnosti. Dobro, možda grešim, nije tako, ali opet i tim ljudima treba pomoći. Dakle, treba ovde objasniti da su naši zakoni bili upodobljeni baš toj populaciji, da se prođu određene lekarske komisije i određeni period koji je potreban da bi došlo do promene pola, a ne ovako ad hoc. Jeste, promene pola u medicinske svrhe, u promene pola... Ništa ne valja, čak ni to, čak ni zakon. Jel vidite da ništa ne valja? Evo mi sad ovde pričamo da zaista ništa ne valja od ovih predloga. Ja onda ne mogu to da ne nazovem nego nekakav specijalni rat protiv ovog države i ovog naroda. Kako ga nazovem drugačije? Kako da nazovem drugačije? Vidite da i njima bilo bolje po starim propisima. Evo, sa zdravstvenog aspekta je ljudima bilo bolje postavljeno. Evo da pitamo i elektro, šta bi to bilo što bi odgovaralo u stvari zajednici? Što se tiče sad medicine, pričamo, jel? I što se tiče medicine i što se tiče braka. To je najvažnije zdravstveno. Znači, prvo što se tiče medicine, ja mislim da je država kao što je Srbija, inače Balkan kao Balkan. Pazite, ja živim u Švajcarskoj gde su fabrike najpoznatije što se tiče i... Razvijeno društvo. Razvijeno i sve, međutim, mi smo 10 puta... više sposobni nego bilo koja država okolo. Mi imamo takve radnike ovde, znači koji, recimo 90%, znači da su više školovani. Svaki dečko koji je otišao, ja na primjer kad sam napustila Srbiju, ja sam otišla isto u jedan medicinski deo, ali za drogu i alkohol. I to su bukvalno kursevi koji se završe i da možete da radite u toj instituciji. Ovde su znači visoko kvalifikovani ljudi koji rade te poslove. Visokoškolske ustanove. Tako je. Tako je. To je što se toga tiče. Drugo pitanje je bilo? Drugo pitanje je bilo, rekla je gospođa Milica Đurđević da će se boriti protiv toga da postoji roditelj 1 i roditelj 2, da nije uopšte problem da bude zakonom propisano da dve osobe istog pola žive, ali da nije za brak. Kakav je vaš stav? Da li brak treba da se usvoji tako? Brak treba da se usvoji. Zbog čega? Pa jednostavno upravo zbog te zajednice. Pa biće tu Ustav problem. Pa rešit će se Ustav, pazite, vremena prolaze, dolaze nova vremena. Ja sam siguran da će nešto da se reši. Ja razumem i gospođicu šta je rekla. Ona je žena, ali evo ja sad mogu da pričam kao otac. Vi ste sad, rekli ste u muškom rodu da... Pa sam se zbunila. Pa rekli ste, ja sam siguran. Sad sam se zbunila. Ma, mogu ja da kažem i siguran, nije ovo što je bitno. Znači, bitna je poenta. Da znam čisto kad vam se budem obraćala, da znam u kom rodu. Možeš da mi se obratiš i ne moraš da mi se obratiš. Hvala vam puno. Evo, načeli smo ovu temu, sigurno će biti još prilike da pričamo o tome. Afiniteti moraju da se naprave razlike. Čovek koji želi da postane žena, on ima prava da voli žene, ali kao žena. Zato što ima taj osobinu da je lezbika u suštini i hoće da promeni pol. Ali on ima nagon za produženje vrste. Da. On neće da promeni pol dok ne dobije dete. Mi imamo i dosta pacijenata koji su došli da promenu pola i prošli komisiju tek kad su dobili dete, jer oni žele da imaju decu. Prvo dete pa onda promena pola. Hvala Bog, to su različiti afiniteti i odnosi. Svaki čovjek je za sebe. Među njima ima isto i kriminogenih ljudi, ima i sasvim normalnih ljudi. Da. Hvala vam puno što ste bili gosti. Dobro jutro, Srbija. Poštovani gledalci, idemo na kraću pauzu i vraćamo se u jutarnji program.